Ni zavon mu ne treba reći, bre. Manipuliše sa svima nama ovde, bre. Doktor Darijalić. Ma jeste kuraz, doktor. Ma ne, od jutra do mraka znaš što je. Ne, ali samo je trebalo da progovori na Tamarinu prozivku. Paco, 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 ja mislim da je... Ne, ona je naša nova leđa pored Kristijanovih, a to su Gogina, koja su eto sad nastradala. Razumeš? Ona je Gogu, ona je viče bila presrećna što je Goga ušla i posveđala se prvo sa Tamarom. Presrećna. Konačno, jedan pozitivan farmer dođe sa svojim stavom. Šta je? Stav, to što se svađa sa Tamarom i tebe brani, jel? Pored Kristijana koji opet, na sve ono opet brani nju. Idi, teši. Ma klošarka, bre. Isti priču. Naravno. Zašto se ono opet sam ništa? Obična klošarka. U sve, svemu, Zorku, hvala za večer, bilo super. Da, hvala ti, ja sam pojela 40 pa ovih. Hvala ti. Ja sam 5. Meni su doduše nabili stolicu u stomak, pa mi je malo pripalo muka, ali... I to zadnji zalogaj, tu je krenula... Žebre, izgorela sam, jebote, sunce razlačim, brojim šest puta, koliko da imate svi isto. Kad brojala, Boga mi, ja sam bio tamo. I oni bacaju dole, bacaju po podu. Ja sam pojao spoda do dva komada. A nekad si, brate, bio si gladan. Bio sam gladan. Ružica, bio i zalači. On uzeo da baca, ali kaže, ja kažem, daj bre, to šta bacaš. Na podu bilo, ne mogu čovjeku da vas baca. A nema veze. On je uzeo i ja sam još dva na ormarici našao nizu i dao sam. Jes, hvala ti. Ništa, brate, uvijek. Ja pojeo sam, rađe ne jeo. Burac, ja nisam tamo jeo, tamo sam teo crknuti. Ja da sam znao... Verujem ti, mi isto ovde, verujem, ništa nismo imali, brate, nima, ništa. Ništa, bre, pa smo nosili bi vam, jebote, šta ti? Odakle ću imat kad glupost se radi, ovo? Čuti. Odakle? Ajde, ba, pusti. Ako ne igrađe, šok za organizam. Ja mislim da mi previše utjecaja imamo na ove jebene kamere. Misliš, a? Pa mislim, nije da mislim, to je očividno, jer... E, aj pušimo dole, šta stojite ovde na ovoj... Ma ja sam samo izašla na vatru i oni su svi krenuli. Nije nego čekamo da stigne nešto. Pa zvonit će, jebi ga. Nemo. Čuno, da se nešalješ, mariš upak. Ma nema veze, šta sedimo tu. I to je to, to od sebe radi. A... Ne razumije kako to izgleda. Izgleda. Kada smo neki, brate, pušteni iz lanca, iz plemena.